Moj unuk jedan veliki, već 10 godina. I zajebavali dedu? Mnogo smo u dobrim odnosima, dobar dečko. Ali imam jednu unuku koja je nezgodne naravi, do zla Boga, ima 6 godina. Šta sam ja tamo dirao ovim Nikolom? Ničega se ne sviđa. Čurđević Atara, 30. oktober 2013. godine. Šta imaš da izjaviš? Ništa si snimio. Ajde, ti si namiko pred kamerama da stojiš. Ništa, hoće da se divim ovom putovanju. I vozač. Lepo smo se ispričali, uživali u pravom putu. Ja isto, poštovani gledalci, 11. put slušam kako je kupovao u free shopu na granici, 17. put mi je objašnjavao kako je dizalice nabavljao u Rusiji, lade istovarao i pogađao. Poštovani gledalci, znam na pamet priču kako ga je Anton Becker snimao rentgenom 1000 i neke godine. Također tu je moj stric Dimitrije. Šta ćeš njemu pripisati sve? Iha! Neće da priča kako mu barbarica vodi pod urinu da pije. Dizalice se iz Kekečile. Jesu ono dizalice iz Kekečile. Poštovani gledalci, toliko. Iz Kekečile. Evo kaže, grajte sam se iz Kekečile. To je stručni izraz. Iz Kekečiti znači... Šta? To se kaže za životinje iz Kekečila se kaže. Evo, meni stigla moja vodurina, nije ovo, je vaša vodurina. Ti da se žehira. Ne. A toliko, poštovani gledalci. Koliko sam dužan za ovaj...